rešilo da utiče na to kako je drugi vide. Zbog nje i svih njih odlučila sam da budem heroina svog života, a ne žrtva u vašim. I ćao drugari, dobro došli u moj novi video. Nadam se, oh, bože, to sam malo prerekla, nadam se da ste svi dobro. Danas ćemo raditi reakciju na moje hate komentare, zato što ih ima dosta i zato što sam ja poprilično ovako hejtovana osoba, ali koga to briga? Zato što zbog toga što jesam i to nosi normalno neke predrasude i to je sasvim okej. Okay. Pa sam eto želela da vidite moju reakciju. Ubacila bih vam od ovako ispod kako, koje su izvinite, ko se mi smeta, koje šta pisali i tako dalje, ali ću ubaciti preko celog ekrana zato što nisam toliko talentovana u editovanju da ubacim dole. Sorry. Ali popravit ćemo to, naučit ću, moram, vreme. Ja se izvinjavam, ali mi od laka toliko smeta. Mi dođe da je počupam, sada će ovo nije moja kosta, pa mogu da počupam da me ništa ne boli. Evo ovako, prvo da krenemo. Prvi hate komentar jeste glupsi. Nisam znala da je Nikolina glup, ali ako jeste, ok, hvala. Iskreno mislim da sam za tebe institucija, zapamti to. Mina Matić, ovo sam ime pročitala namerno, zato što je ova devojka, mislim ova osoba, komentariše svaki moj video. Znači, ja sam ovaj video bio, ja sam ušla na ovaj video zato što sam ja gledala stare svoje videe. Ja sam ovu devojku zapamtila zato što uvek komentariše onako baš sa nekom dozom mržnje. I onda sam je baš zapamtila zato što kako ne možeš da ne zapamtiš nekoga ko ti non stop u kontinuitetu komentariše nešto. Ja razumijem ove ljude koji dođu i odu, ali ona baš je onako verna, veran fan, najverniji. I ovdje komentarisala, molim te, ne mljacki tim ustima. Tako da evo samo za nju. Neću više mljackati ustima, ali vidjet ću. Tako da, Mina Matić, hvala ti puno što mi pratiš svaki moj video, hvala ti puno što svaki komentarišeš i svaki dislajkuješ. Ja te ljubim puno i ako me vidiš negde, ja bih mnogo volila tebe da upoznam, ako me vidiš negde, javi mi se da se slikamo. Evo ovako, Bože sačuvaj, pa vidi se da si muški, nije mi ništa jasno. Realno, nisi otkrila Ameriku, ja na neki način... nije na neki način, ja sam bila muško, što znači da ću uvijek biti nekako, da nikad neću biti 100% žena i to je sasvim okej. Okay. Jednostavno, to je to. Crni Njegoše. Pa iskreno nije bio crni, ja mislim da je bio jako sladak i dobar dečko i divan, tako da mislim da baš ne ide uz njega crni, nego ide anđeo Njegoše, ali okej. Nikakva jačina zvuka, žao mi je, kad popraviš ton možda i pogledam. Iskreno, tvoj pregled mi baš nije toliko bitan. Ako ćemo realno. A što se tiče jačine zvuka, jebi ga, izvinite na izrazu, ali nije do mene. To je to. Znači da ti misliš da izgledaš kao žensko. Iskreno, ja ne mislim, ja znam da izgledam. I nije iskreno bitno kako što ja mislim. Ja sam iskreno za sebe mislila da sam prepička. Tako da, da, mislim. Manje srči kad pričaš. Važi. Pa vidi se da si muško. Pa iskreno, s obzirom da nisam ni na hormonskoj terapiji, da sam izvukla iz sebe maksimum s obzirom da nemam ni jednu operaciju, da nisam ni na hormonskoj terapiji, verujem, ja sam topina, prepička, ubica, tako da iako se vidi, što je sasvim normalno da se vidi, tako da to bi bilo to. Evo ako i krećemo sad sa brutalnim. Pička li ti materina odvrtna? Iskreno, moja mama je mnogo dobra riba također. Ja sam na nju. Tako da moja mama ne može da bude odvrtna. A ja mislim da je tvoja mama odvrtna zato što te ovako vaspitala. I umjesto, mislim, ja mogu tebe da zamislim kako već izgledaš, onako ležiš u krevetu nikakva i zakucavaš se da pišeš pička li ti materina odvrtna, ali takvima kao ti sve je oprošteno. Zamisli Keva te još zove Nikola. Iskreno, ja sam se zvala Njegoš, tako da ako si želao da ispadneš smešan, nisi. Ali mi je ispalo smešnije što si se ispalio. Tako da, evo ako idemo. Pod mač bato. Iskreno, ja ne mislim da bi trebalo da idem pod mač, ja mislim da bi trebalo da idem u zvezde, u vasionu i da budem onako za tebe institucija kao što jesam.
Tako da, inače leti avion. Mislim da bi trebalo da budem zakačena ovako za avion. Ne, mislim da bi trebalo moje ime da bude zakačeno i da šeta ovako državom, kako bi to bilo top. Tako da, ja mislim da to nije normalno. Šta će reći današnja omladina kad tebe vidi? Je li to normalno rodit se kao muško i želiš da budeš žensko? Da li je to normalno? Pa iskreno, na neki način ja i kažeš i nije normalno. Što ja i razumem i neki mozgovi to nikada neće moći da shvate, što je opet razumljivo i bilo bi čak sve više ružno da se traži od njih. Ali opet, nije normalno, ali šta će reći današnja omladina? Pa današnja omladina jedino iskreno može da nauči od mene kako biti iskren, kako se ne folirati, kako ne lagati, učiti na mojim nekim greškama. Ko je trans osoba takođe može da nauči da kako treba ići pravim putem i da postoje ljudi kao mi. I takođe današnja omladina može da nauči da shvati da je to stvar koja se dešava, koja će se dešavati i koju niko ne može da spreči i da se pobiju sve transrodne osobe, rodiće se transrodne osobe i možda vaša ćerka, sin, šta god, bude rodila transrodno dete, možda vam unuče bude bilo transrodno dete, tako da nikada nemojte da osuđujete, čak 0,5% populacije je transrodno, tako da, sorry. Koji si degenerik? A, iskreno, od ovog komentara, ako si želeo da smisliš nešto originalnije, moram iskreno malo da se naprofemišem pa da nastavimo svojim glupostima. Inače, ovo je moj omiljeni Victoria's Secret. Inače, popeskala sam se po ustima, što nije trebalo. Od kokosa body spray kao parfem. Pošto od ove negativne energije morala sam da ubacim malo pozitivne. Kako lepo miriše, ljudi, kako ste vi znali. Tako da, ajmo sad možemo da nastavimo. Sad sam ovako puna pozitivne, mirišljave energije. Evo, jedan kaže ovako, koliki ti je? Iskreno, ne znam koliki je bio, ali da sam ga merila, rekla bih ti. Odvratan smeh, foliranski. Pa iskreno, jeste mi malo foliranski smeh, priznajem, ali okej. Haha, kaže normalni roditelji, pa niko normalan ne bi dao hiljade i hiljade evra da bi neko osakatio njihovo dete za polni organ uz izgovor da menja pol. Pol ne može da se promeni jer nije moguće promeniti i zameniti ćelije jer se muške i ženske razlikuju tako da ne menjate pol kako god okreneš. Iskreno i da ne menjamo pol, to je naš problem. I da mi nismo mutave, znamo da se ćelije ne menjaju. Mi se sigurno nismo probudili i rekli, e, želimo da budemo žensko. Ne, nismo se probudile, nego smo se tako rodile. Ali pošto tvoje mozičke nikada neće shvatiti. A ovo što si rekao, kaže normalni roditelji, pa niko normalno ne bi dao hiljade i hiljade evra. Iskreno, bitno je da imam da dam. To je najvažnije, ako ćemo realno, da imam. I da mi se može, i da se moje mami može. A da ti ne možeš da učiniš, ama baš ništa da to sprečeš. Čak ni da svoj tvoj komentar uvaži. Sve je ovaj body spray oduvao tvoju negativnu energiju, ali normalni roditelj u smislu da podržava svoje dete, da voli svoje dete kako god da je ono, pa čak bilo i najgore. U tom smislu normalni roditelj. I moja majka nikad meni ne bi dozvolila da je ovako nešto komentariše. I mislim da bi mi se odrekla kad bi je ovako nešto komentarisala. Tako da, eto, to je to. Kaže, jel ti jebeš ili tebe jebu? Pa iskreno, provala sam se sve muškaricima svodi na seks, ali ono, samo pokazuje koliko ste onako plitki i maloumni, ali dobro, čast izuzecima, naravno. A ovo, ili te jebeš, ili ti jebeš ili te jebu, pa iskreno nikad nisam probala, niti bih imala čime, ali da sam probala, rekla bih ti. Vi ste bolesne, treba da se lečite. Ovo je težak poremećaj u glavi, a vi što podržavate ovu bolest, možete da se obesite odmah. Vi što podržavate ovu bolest, možete da se obesite odmah. Pa iskreno, što bi se bilo ko besio, pogotovo zbog osobe koju ne vidimo ni sliku. Ali ako ti to želiš drugim ljudima da sam govorio o tebi, ja nikada ne bih mogla da pomislim ni u snu da se neko obesi, ali okej. Tako da to je to. Evo ovako, kaže, ti imaš veći kurac od mene sigurno. Pa iskreno, od tebe nije teško imati veći, tako da za tebe imam ogroman. To je to. Evo ovako, pošto sam ja inače stavila komentare na odobravanje, da samo ja mogu da ih čitam, ovo su bili koji su bili odobravani. Evo ga jedan komentar koji je stigao, koji ja naravno nisam objavila.
Ja sam prestalno objavljivala svoje komentare zato što nisam iskompleksirana, ono, bolilo me uvo, ali moja mama sve to čita, moja mama se nervira i moja mama se svađa s ovim ljudima i onda njoj nešto napišu ružno i onda ja doživim blagi nervni slom, što moje mami bilo ko napiše nešto ružno, onda mi dođe da uzmem, da platim nekog da nađe tog tu osobu i da lepo, ne znam što uradim toj osobi, ali sam onda u fazonu, lepo zaključim, tako da više vaša mržnja i hejt neće moći da stigne do mene, tako da mi je baš žao što nećete više moći da komentarišete. Sad imam ja tu moć. Joj, kako volim sebe. Evo ovako. Ovo je napisao ovaj lik, ali nisam nikada objavila. Da ti jebem sve pedersku u pičku. Isus je veliki, sve vidi ovo što radiš. Ne znaš koliko radiš protiv Boga i vere. Jebem ti sve. Iskreno, ja mislim baš da si ti neki ološ. Zato što uglavnom ljudi koji se pozivaju na veru su teški ološi. Na veru su teški ološi. Kako možeš da napišeš da ti jebem sve pedersku u pičku i onda da se pozivaš na Boga? Kako možeš da napišeš jebem ti sve i onda se pozivaš na Boga, zato što mi nekako te dve stvari ne idu uz veru. A kako ja znam, jedan Bog ne osuđuje i svaki Bog govori da ne osuđujete jednim drugima, nego da pomažete. A ti to upravo radiš, tako da ne baš da ne pričaš o Bogu. Kuku, šta je ovo? Ni muško, ni žensko, ni čovek, ni žena, neki en loma zemalja, šta već. Ovo je najoriginalniji odgovor, zato što sam se cijel život osjećala kao da sam vanzemaljac. I ja sam vanzemaljac i ja sam došla ovde da eto, budem vanzemaljac, tako da ja sam vanzemaljac, samo što to niko ne zna. Da li si se ikada zapitao, ako si ti od početka života trebao da budeš žena, zašto ti onda to Bog nije dao? Velikim slovima. Praštaj mu Bože, praštaj mu Bože, ne zna šta čini i 100 znaka uzvika. Iskreno, zapitao se nisam nikada, ali zapitala se jesam. Čak sam ja i molila Boga da se probudim kao devojčica ili da me izleči da ne mislim tako, ali to nije uspjelo, pa sam odlučila eto, da ne gledam što Bog kaže, čim mi nije pomogao i jednostavno da radim kako ja mislim da treba, kako ja osjećam i da budem najbolja verzija sebe i da budem dobar čovjek. Eto, to sam odlučila. Koga boli kurac, što si ti tranđa ili šta već? Meni je ovo toliko smešno, zato što realno koga boli, nikog ne boli, ali ti si na mom kanalu i ti bliž na mom kanalu, tako da tebe boli. Mrš glavonju šugavi. Iskreno, ja sve imam samo ne veliku glavu, tako da ne znam kako možeš da kažeš glavonjo. A što se tiče ovog šugavi, iskreno, pored ovog body mista, teško da mogu da budem šugava. Ćao muškaračo, nisi to trebao da radiš, budi svoj tačka. Iskreno, ako si već želeo da nastaviš u muškom rodu, treba si da kažeš ćao muškarčino, a ne ćao muškaračo. Tako da, ono, baš ti komentar sranji. Došlo je do toga da ne znaš da li jebeš muško ili žensko. Pa ti čim si muško i komentarišeš ovo, to znači da ti ništa ne jebeš i niti ćeš moći da jebeš, iskreno. Tako da, neće da mi izađe. Tako da to je to. Ti ništa ne jebeš, da znaš, ne bi komentarisao. Evo ako, titula za barona godine. Ovo je bio komentar na mom story time-u za da sam bila sa nekom osobom koja je javna, tako dalje. Ja onda prvo, ja mislim da ljudi ne shvataju koliko je to bolesno i retardirano i jadno i bedno i nikako da je se izmišljaju priče. I sam imam ovaj komentar kao titula za barona godine. Prvo to gleda moja majka, gleda moji prijatelji, gleda moja porodica. I zar mislim da bi ja snimala, izmišljala takve neke stvari, a da se te stvari stvarno nisu desile. Tako samo se zapitajte kad, znači ja ne mogu. Tako da ono, mislim, to je onako baš tumač. Ali, ja razumijem da ljudima to je neverovatno, ali što da radim kad sam prepička i kad sam mnogo karizmatična, iskreno, kad sam top, tako da. Meni nije jasno šta si ti muško ili žensko. Ja sam i muško i žensko. Ivan Zemaljac, NLO. Kako postati poznat? A, u 2019. godini. Nisi jedina koja pravi ovo, ali opet glup način zarađivanja pregleda i sad će se naći neki debili koji će to lažirati za preglede i tako, a možda i vi lažete. Nemam komentar. Ali stvarno nemam komentar. Odi se, ubi, debilčino, odvratna. Iskreno, ja sam tako počela da živim. Gde da se ubijem? Pa ko će posle tebe da nervira? Kome će ti posle da komentarišeš? Nemoj tako, to bi bilo previše onako oslobađajuće za tebe. Tako da ja stvarno toliko nehumana ne bi mogla da budem. Neko kaže, to je muško JBT. Realno, ovakva riba mu bila muško ili je muško, kako god želiš. Realno. Vidi kakve oči, vidi kakve usne, kakva kosa. Ni ja nikad ne bih rekla. Iskreno. Iskreno.
Izvini, ali ova priča mi je nestvarno. Da neka poznata ličnost bude na tom sajtu, još da si ti tako hladna, neka ne verujem iskreno, ali svu sreću ti želim. Koga briga da li ti veruješ? Ali hvala za sreću. Bolesno, fuj. Jeste, mnogo bolesno, stvarno. Evo ovako, evo ga još jedan koga sam zapamtila, LL. Ja vas sve podržavam i smatram da su svi ljudi, neću da čitam to, to je osoba koja je prvo hvalila svaki moj video i onda je mi počela da me hejtuje, onda sam ju u fazonu, bože koliko sam ja bitna u stvari. Slušajte sad ovo, baš jako se vidi da si muško, užas velikim slovima, ali svaka čast, ali užas, realno, užas. Neko kaže, ti si muško. Već sam odgovorila, no comment. Da je Bog teo da budeš žena, bila bi. Pa, donekle, da kažeš, možda ima istine i nema, nikad nećemo znati. Sorry. E sad ovako, idemo na zadnje. Jebem ti sve, samo stavi pištolj na čelo i ubi se. Jebem ti sve, ti si poremećena osoba, tebe treba nabiti na kolac, živu mamu ti jebem. I mislim da je ovaj komentar toliko rekao o sebi, o pisu koji je to napisao. Bez jedne tačke, bez jednog zareza, bez jednog velikog slova. Znači ti imaš oko 30-40 godina. I onako baš si onako jadan, nezadovoljan i tako mislim. Kome se Bog dao, kome znači mene Bog. Ko se ima internet, katastrofa. Ali nikad nisam razumela kako neko može nekome da želi smrt. Da nekom kaže idi upucaj se, mislim, i to nikada neće biti jasno. Ali, nažalost, od mene nećeš doživjeti, od mene ćeš samo doživjeti da gledaš kako se ja samo penjem. Zato što kad pogledate od mog prvog videa, vidjet ćete koliko se ja menjam i fizički, koliko se ja menjam i psihički, koliko ja uspevam sve više i više. A opet ovi komentari ostaju da jesu i te osobe ostaju da jesu. Tako da, mislim da je to kod njih u krivu. I ovaj jedan je napisao kako te nije sramota, bre, ideš, varaš, ljubiš pijene muškarce po klubovima, ali nastradaće zbog toga što radiš, ne govoriš da si muško, što da se promeni jer možeš da rodiš dete, a mrš bre, stidi se, ako si peder, onda budi peder bez javnog. Iskreno, čekaj, nisam ni zapamtila što si napisao, stani, koliko mi je to bitno u životu, čekaj samo da mi, sad mi je izašlo, stani. Kako te bre nije sramota, ideš, veruješ, ljubiš mi pijene muškarce po klubovima? Iskreno, kad bi ja svakom muškarcu koji me muva, a verujte mi ima ih dosta, ali definitivno, znači, mislim, svaka devojka koja je lepa, zgodna, koja se dobro oblači, koja ima harizmu, koja ima samopoznanje, uvek ima udvarače i to je kraj. I to svi znaju. I kad bi ja svakom dečku pričala, ej, ja sam trans, ej, ja sam trans, ej, ja sam trans, ej, ja sam trans, ja bi ostala bez glasa. Tako da, iskreno, nema potrebe da pričam svakome. Ja nikog ne veram. To što sam se ja sa tim likom spuvala da on nije znao, moglo mi se i to je to. A to ne radim često, nego otivim. A, samo sekund. Jel možeš da rodiš dete? Ne mogu da rodim dete. Evo da ti odgovorim. Ne govoriš da si muško. Pa, iskreno, ja sebe ne smatram muškom osobom. Zato, tako da, zašto bih ona to pričala? Ali, dobro. Mrš bre, stidi se, ako si peder, budi peder, onda ali ne javno. Iskreno, ja smatram da nemam čega da se stidim, ja baš imam da budem ponosna na sebe, iskreno, baš sam ponosna i baš sam topina, tako da, to je to. Nadam se da ste uživali, nadam se da mi je bilo zanimljivo kao meni i da smo oterali mojim body mistom svu ovu negativnu energiju. Sad želim da vam prenesem moju pozitivnu, kako je ono uvek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, čudo su moguće, ja vas ljubim puno i ne zaboravite da uvek budete ono što jeste, a mi se vidimo nekog sledećeg puta. Ćao!